kara sigurno nema karata. Ima, rezervisao sam ja dvije karte. Spremi se, za 5 minuta idem u kino. Hajde, brzo ću ja. Nema stolice. Hajde, daću ti lopovsku da mi dohvatiš parfem. Gdje ti je parfem? Pa na ormaru. Pa šta će ti parfem na ormaru? Pa bolam, krijem ga od Dizeta. On se šprica s parfemom od 200 maraka kao da je onaj svježivač zraka. Hajde. Dobro, ali ti ja dajem lopovsku. Nemoj majke, ti ja sam smotan. Hajde, nemoj jes govna ili se penje. Hajde, ali dobro me drži. Hajde, oči. Hajde. Opa! Ajo, Damire, težak, nisam znao. A još malo. Čekaj, stani, pa. Aj! Pa sam ti fino rekao da ti budeš gore. Vidim ja sad, a sad ga možeš jebat. Ajde. Oj, aš kako me rame boli, izgleda da sam ga iščeš. Ajde, ne zajebaj, ajde, penji se gore. Ma neću. Ajde. Ma neću, ajmo kino.